predlog odluke o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Knjaževac bio je jedna od tema 34. sednice Skupštine opštine. O važnosti donošenja ovakve odluke govorio je predsednik opštine Milan Đokić. Ovom tačkom ćemo stvoriti zapravo preduslove za pribavljanje hale fabrike Tina u Crnom Vrhu, koja je nekada služila u proizvodne svrhe i sada je, od kada je Tina ostala, odnosno otišla u stečaj, odbor poverioca je donao odluku da to stavi posebno na prodaju i mi smatramo da takav jedan objekat u Crnom Vrhu može da posluži u perspektivi lokalnom ekonomskom razvoju ne samo Crnog Vrha, nego i okolnih sela i da će tu moći da se možda u perspektivi uposle neki ljudi iz čitavog kraja. Ono što bih hteo da ovom prilikom najavim je to da smo sa Ministarstvom odbrane započeli pregovore i dobili potvrdan odgovor i da ćemo u narednih nekoliko meseci na dnevnom redu imati tačku koja će nam omogućiti pribavljanje vojne ambulante kao dela kasarne Knjaz Miloš, nekadašnje kasarne opštine Knjaževac. Ta ambulanta je u dobrom stanju i ona bi u perspektivi trebala da služi boljoj i kvalitetnijoj zdravstvenoj zaštiti žitelja Trgovišta, Dubrave, Boševa i svih okolnih sela koja gravitiraju ka tom delu grada. Pred odbornicima našli su se i izveštaji o radu javnih preduzeća i ustanova, kakve su turistička organizacija, regionalni centar za stručno usavršavanje, agencija za razvoj i centar za socijalni rad. Darko Petrović iz odborničke grupe za Knjaževac zajedno komentarisao je broj građana koji su u stanju socijalne potrebe. Najviše me poražavaju činjenice kao građanina Knjaževca da 12% građana Knjaževca traži pomoć centra. 12% građana traži pomoć centra. To je stvarno previše. I to su podaci gde je uzeto po zadnjem popisu da Knjaževac ima 30.000 stanovnika. Što je i sama direktorka rekla da to nije tačno jer ljudi odlaze iz Knjaževca, da ima dosta manje, tako da i taj procenat je dosta veći. To je stvarno poražavajuća činjenica. Mi ovde uvek u prvi plan stavljamo ulepšavanje grada, u redu, i to je potrebno, ali ja mislim da ljudi treba da budu u prvom planu, jer ovo je stvarno poražavajuće da ovoliki broj ljudi traži pomoć centra. Novi sastav nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Standard, na čijem čelu će u narednom periodu biti Aca Tričković, diplomirani građevinski inženjer u javnom preduzeću Putevi Srbije, bio je razlog za polemiku između odbornika Miodraga Ivkovića i predsednika opštine Milana Đokića. Javno-komunalnog preduzeća Standard u prethodnom periodu pozitivno posluje. Na čelu nadzornog odbora, koja svakako da ima uticaj na to pozitivno poslovanje, nalazio se Ljubiša Bogosavljević. U nijednom izveštaju, niti u nijednoj priči koja bi kružila gradom, nije dovedeno u pitanje njegovo obavljanje dužnosti predsednika nadzornog odbora i ne vidim razloga zbog čega odbornička grupa Srpske napredne stranke predlaže njegovu smenu, a u isto vreme pretpostavljam da predlaže i smenu da predlaže novog kandidata za predsednika. A novi kandidat za predsednika je član Socijalističke partije Srbije. Previše nelogičnost ima ovde u radu opštinskog rukovodstva i ovo je jedno od njih. Pa naravno da se ne slažete sa radom predsednika opštine i rukovodstva, zato ste sa sve odbornicima Saveza za Srbiju i potpisali peticiju za smenu tog istog predsednika opštine, zbog toga ste smenjeni sa mesta predsednika Skupštine, zbog toga ste izbačeni ili ćete biti izbačeni iz Srpske napredne stranke i to je prosto kopasu. To je logično, to je vaša odluka. Ne slažete se, pokušate da smenite, nemate većinu i to je to. To što predlažemo Acu Tričkovića za predsednika upravnog odbora, pa da, mi uopšte ne gledamo ko iz koje stranke, nego ko koliko može da doprinese radu javno-komunalnog preduzeća, radu opštine Knjaževac i poboljšanju opšteg stanja. Nama nije važno ko je baš iz koje stranke, nego ko koliko može da doprinese. Smatramo da je Aca Tričković sa pozicije sa koje
deluje, već mnogo doprineo da opština Knjaževac, kada je u pitanju putna infrastruktura, deluje i izgleda mnogo uređenije nego prethodnih godina i da sa svoje pozicije kao nadzornog organa Puteva Srbije s jedne strane, sa mesta predsednika upravnog odbora javno-komunalnog preduzeća nadzornog može da doprinese mnogo, mnogo više nego gospodin Ljubiša, protiv koga niti mi imamo nešto, niti su problemi u njegovom radu bili razlog za zamenost. Jednostavno smatramo da je ovo racionalnije i kvalitetnije rešenje. Odbornice Borka Vulić i Ljiljana Mihajlović bile su mišljenja da preko pojedinih skupštinskih tema ne treba da se prelazi olako samodizanjem ruku, već da odluke treba da se donose nakon konstruktivne i sveobuhvatne rasprave. Neophodno je, rekle su, da direktori institucija, ustanova i preduzeća, osim dostavljenih izveštaja, predstavnicima naroda detaljnije pojasne pojedine stavove iz svojih dokumenata.